Učesnici elite Maja Marinković zbližili su se sa cimerom Stanislavom Krofokom tokom žurke u utorak, a nastavili su posle toga da ćaskaju jer im je prijelo društvo. Naime, Stanislav je Maji nastavio tokom noći da deli komplimente, pa je ona rešila da mu da šansu da se što bolje upoznaju. Mislim da će pored mene da ti bude odlično ovdje, imaćeš nekoga kome možeš da veruješ jer ne smeš da zaboraviš da je ovo leglo zmija. Ne mislim na sve ljude naravno, ali ima dosta žena koje se tako ponašaju, tako da ćeš brzo i sam u sve da se uveriš, pričala je Starleta. Iako je juče priznao da mu se ona fizički najviše dopada, tokom sinoćne emisije Pitanja gledalaca Stanislav je priznao simpatije prema njoj i otkrio da mu je ona broj 1 u kući i da gotovo ne postoji devojka koja može da joj stane na crtu, što je Maji veoma imponovalo. Koje su top 3 devojke po tvom ukusu sa kojima bi voleo više da se družiš i koje ti prijaju najviše, glasilo je pitanje. Maja i to je to. Šalim se, Maja, Slađa i Danka, rekao je Stanislav. I meni bi se Maja sviđala, rekla je Slađa. Mijoni Jovanović, bivši devojci Stanislava Krofaka, nije bilo svejedno dok je on hvalio druge devojke, pa nema sumnje da joj ne bi bilo drago kada bi on uplovio u romansu sa nekom njenom cimerkom. Reci mi, da li nemaš emocija prema bivšoj? Ja se sve ugasilo, pitao je Janjuš juče. Nemam emocije, skroz se ugasilo. Ja sam malo čudan, ne volim izdaje i laži, rekao je Stanislav juče.